Dobro. Sad imamo situaciju da je ovde klasična gard pozicija. Verovatno će jednu ruku da hvata rever ili dva revera, druga na bok ili šta ti ja znam, nije važno. Ono prvo što ćemo da radimo jeste da mu raskidamo ovaj hvat. To mogu da uradim na više načina. Sad ćemo da uzmemo sa oba dve ruke ovde i dobro je možda da ovom rukom uhvatim odmah ovde 4 prsta kimono. Znači, otvorim, ubacim 4 prsta unutra i uhvatim sa oba dve ruke negde kod njegovog korena šake. Dakle, ovde ovako. Moja dva palca dolaze tu i dignem kukove blago gore. U trenutku kad spustam kukove, čupam sa oba dve ruke. Kontra od njegovog hvata. Znači, ako drži odavde, ovako, ako bi vukao na ovu stranu, njegovi prsti su unutra i praktično on će da zapne za rever, bit će mi jako teško da iščupam hvat. Nije nemoguće, ali mora da bude mnogo snažniji od njega. Ono što ću da radim jeste da idem kontra od hvata, znači skupio sam tu, dignem, čupam na ovamo. On čak i da zadrži, njemu će vidjeti, ovde mi je palac i njemu će ruka ovako da se otvara. Ok? Znači tu sam, podignem, iščupam, kad iščupam, izvučem odmah ruku na drugu stranu. Ako mogu, bolje da čupam uvis. I kad god imam šanse, mogu da mu okrenem zglob i da čupam uvis. U trenutku kad sam iščupao, povlačim ga nogama, znači tu sam, iščupao sam, sad ga povlačim nogama, a ova ruka moja desna vuče njegovu šaku skroz ovamo. I dolazimo u ovu poziciju. Sad odavde, ova ruka hvata ovde ispod miške, noge se otvaraju ponovo i radimo isto. Šta je ovde važno? Važno je da je moja donja ruka skroz ispružena i skroz jaka. Znači ovde sam praktično ležim na bok i ruka je zaključena, ruka je ovako. Da on ne bi mogao da se diže. Iz ove pozicije, vidite, on je praktično dole na rame, kukovi su mu gore, sad ću da ga dovedem u poziciju da je skroz na podu bočno, znači idem da ga dovedem njegovu što nezgodniju poziciju, a što bolju poziciju za mene. Na taj način što ću ponovo ovu nogu držim visoko, drugu spustam na pod, ovde sada vučem. Vidite, ovaj lakat se lepi njemu uz leđa i kad sam osetio tu dobar hvat, vučem lakat kao na svoj kuk. I ovde non stop kontakt. Ovaj deo uz njegova leđa ovde ide, znači uz telo. I sad ga povlačim. Non stop kontakt grudi leđa. Kad je pao na bok, ponovo isto, uhvatim njegovu ruku. Ovo ide unutra. Usko stavim pakove, mogu da ubacim kuke. Pa da vratim na body triangle ili da stavim. Ok? Idemo još jedno. Znači tu smo. Uhvatim, okrenem ruku i šupam na gore. Povučem ga nogama. Hvat ovde. Donja ruka jaka, ravno. Izvlačim ga dok ne padne na bok. Kad padne na bok, usko stavim hvat. Još jedno. Znači tu smo, 4 prsta, uhvatim, podignem, izvučem ga, hvat, završu se i to je to, ok?